glumac Bane Vidaković, novi prvak drame Narodnog pozorišta, pa dobar dan. To je, boga mi, za čestitku, dobro mi došli. Dobar večer. Poštovanje. Dobar dan, da. Jel se ovaj, kako se osjećate sad za novom? Kao nov čovjek. Čujte da vam kažem. Ja bih da ne posvećujem o tome tako mnogo pažnje, valjda je normalno da posle ovolikih godina u Narodnom pozorištu čovjek bude prvak. Jeste, ali sve jedno lepo. Pa dobro, lepo je, jeste, boga mi, ja to volim što je to nekakva, ajde kažemo, kolege su mi odale priznanje za nekakav dosadašnji rad, na primjer. Ali ovoga, s druge strane, zaista bi bilo bez veze da ja sam od 85. u Narodnom. A što to vama promeni u vašem svakodnevnom funkcionisanju? Da objasnimo onima koji će vas gledati iz publike. Da li se nešto meni? Nešto, mislim, znači šta, benefiti koji idu uz titulu prvaka nacionalnog teatra su možda bili ranije malo vidljiviji. Ja mislim da čak više nije ni penzija ona zaslužna, kako se to kaže, ona posebna, da je i to ukinuto, nego je prosto malo veća plata, eto, otprilike. I to bi bilo to. Mene su inače novinari često nazivali prvakom, jer sam igrao puno u Narodnom pozorištu. Inako sam rekao da će ti biti prvak, to ništa. To je sve manje više vidjeno, tako da ništa strašno, ali drago mi je, naravno. Znači, potpuno normalna reakcija u stvari, sve se dalje nastavlja normalno. Čekajte, mnogo toga sam ja odigrao u tom pozorištu. A šta ste rekli, koje ste godine postali član ansambla Narodnog pozorišta? Ja sam postao, ja mislim, 85. Znači, još dve godine pa 40 godina. A inače je 40 godina generalno glumačke karijere, ili tako? Jeste, tako ne. Pa, 83. sam ja diplomirao na FDU, znači, 83. a radio sam i malo pre toga. Tako da, teško je odrediti, ali ajde kažemo tako, 40 godina karijere sigurno. Kako izgleda taj početak rada u Narodnom pozorištu? Sjećate, pamtite te prve trenutke tamo? Znate šta, ja pamtim zato što je tada pozorište prvo izgledalo drugačije, još nije bilo renovirano. Ja kad sam došao, 85. su počeli da renoviraju i završili negde pred 90-ih. Dobili smo onaj aneks moderno izgledajući pozadi, a ja sam došao u naravno vreme kad je još uvek radio stari podrum bife u Narodnom pozorištu, to je ovo gde je sad muzej kao Narodnog pozorišta. Tu je bila rupa, takozvana. To je bio bife Narodnog pozorišta sa jednim dugačkim šankom i tu su bardovi sedeli. Mi smo, Boris Komić i ja smo primljeni iste godine u Narodno i gledali smo, ne verujući da smo za istim šankom sa Perom Baničevićem, sa Mišom Žutićem. Ne bi se pročitao, je li on kumovao o tome da uopšte postanete glumac? Jeste, Boris mi je kriv. Što je kriv? Pa kriv mi je. Nije valjda kriv. Ste sjajan glumac. Zar ne uživate u tom postu? Ja ne umem ništa bolje da radim, ajde kažemo. Da umem nešto drugo, možda bi bolje da radim. Pa da ne kažemo onda da je Boris kriv, onda je zaslužen. Ajde, dobro. Pa nije, da to je ispalo tako, mi smo se družili zbog nekih drugih stvari tada, on je već studirao i pošto sam mu ja dosađivao šta da upišem, onda mi je on na kraju rekao, ajde, idi tamo, prijemni ako te prime. Nije teo da me sprema ništa, samo mi je rekao da odem. Tako da, zeznu me. Jeste iz prve upali? Iz druge. Iz druge? Da. Ja sam prvi put konkurisao, bila je ta čuvena klasa Sonje Savić, Cvije, Lauša i tako dalje. Oni su svi došli iz Radio Beograda kao jedna ekipa, već su sve znali. I tad smo odbijeni, Maja Sabljić i ja. Maja je tad snimala film o svom prijemnom i to je taj film, kako se zvao, nešto. Uglavnom, tad je ona pala i plakala je na filmu, a iduće godine smo oboje onda bili primljeni kod Bajčetića. Znači, oborio nas je Minja Dedić, primio Bajčetić. To je, znači, 80, da, 83. 40. Ne, 83. sam diplomirao, a ovo je 79. Znači, kreće. Koja je biše prva uloga? Ne znam koja bi prva uloga. Na filmu mi je, ja mislim, direktan prenos Darka Bajića. To mu je bio valjda diplomski ispit njemu, a meni prva filmska uloga veća, jel? Pa je posle bilo, ne znam, Sava Mala i još, evo, puštate vitrini da vidim ja već.
Da, da, Trinidad je definitivno on bio tema. Pamte, danas se onako u našoj redakciji ređale razne replike iz Mi nismo anđeli. Jel imate taj moment da vam ljudi prilaze sa replikama, da vi neke svoje replike koristite u svakodnevnom životu? Naravno. Ja ih koristim neke, pa postane mi... Ja sam dugo u poslu i mnogo dugo traje moja karijera i onda ljudi se sećaju od Mi nismo anđeli, od ono, ja bi joj posjedovao do ovaj, ne znam ja više, Lepih sela i tako dalje, do ovih današnjih. Sad me neki dan na stanici autobuskoj dve bakice prestrali, jedna kaže, doktore Princip, da vas pitam, zato što gleda urgentni centar. I ja umro od svega, neko de mene nađoste, i ja vam teško mogu da posavetujem. Ne, da vam kaže, krsta me bole i ozbiljno žena sa mnom razgovara. Tako da to je sudbina glumaca, šta ste zadnje igrali, po tome ste... Meni je ovo zadnje se baš dopalo, uloga Bate Konja u Vikend sa Čaletom. I dopao mi se čita taj film. Ne znam koliko je vama bila draga ta uloga. Mislim da je jaka je. Jeste, dobro je to uopšte sve skupa ispalo. Prvo, Momčilović je odličan pisac i on je to napisao vrhunski. Drugo, Jezda i ja smo imali isto profesora, sad mala tajna. On je malo mlađi, naravno, ali isto je kod Bajčetića bio i mi smo dosta slično razmišljali o celoj stvari. Čim smo počeli da radimo, tačno smo osetili nekako šta treba. Mada, evo, sviđa mi se i ovo, ali lepo ovaj svet, ne znam da li ste gledali i Šetnja sa lavom. To nisam, hoću. Ja sam Vikend sa Čaletom gledao tri puta. Jednom kao seriju, dva put kao film. I naručujem u kafani Životna žena bez morala od Džeja. Mislim da je ta pesma onako ostala i kao tekovina tog filma. Snimate nešto sada, šta spremate? Sad sam snimio, pre neki dan sam došao iz Banja Luke, Kožu, Kolja... Gledao sam pre dve sezone, da, meso, kosti. Da, je imao ono meso i kosti, sad snima Kožu i napisao je divnu scenu za njega i mene u Koži. I sa zadovoljstvom sam otišao u Banja Luku i mislim da će biti još interesantnija Koža, vidjet ćete. Da, jedva čekam. A u pozorištu vas gledamo takođe, gde, šta, dajte nam... Pa svašta nešto. Ja sam radodajka, ja retko kad odbijam ono. Sad zadnje, ne znam, osim Narodnog pozorišta gde igram svoje stare predstave, Belu kafu i ne znam, Ivanova i tako te neke hičuge, da kažemo. Za koji ste i nagrađeni? Jesam, da, za Ivanova. On to najdraža nagrada. Mislim, kako to delite uloge? Da li uopšte mogu da se podeli? Znate šta, ja sam dobio gomilu nagrada tipa nagrada publike u Nišu i takve stvari. A od ozbiljnih nagrada, pod navodnicima, ovo mi je najdraža, nekako ta bivša oktobarska nagrada grada Beograda za umetnost, jel? Odnosno, sad se zove drugačije, sad je nešto majska nagrada ili tako nešto. Ali je prijatno me iznenadila, mada je Ivanov opet predstava koju rado igram, Belu kafu i Ivanova zaista rado igram. I to su negde uloge u kojima... Posle dugo vremena sam imao neke ozbiljnije zadatke. Uglavnom me zvali reditelji da im vadim na komedije neke i tako, pa će to Bane da izvuče. Znači imaju poverenje u vas. Pa dobro, da. Računaju na to, sam blesao pa se kao še. Ali je u suštini dobar tekst. Je najvažnija stvar. Zato ste već igrali sa Petom Edusom, ili tako? Kako se njim bilo sarađivati na takvom komadu? Pa nije to prvi put da Pece i ja radimo zajedno. Pece i ja smo dosta stvari. Pece je dobar deo karijere proveo u Narodnom pozorištu. Tako da smo on i ja... Evo baš scena iz Ivanova. To je, tako izgleda Ivanov na početku. Sjajno. I kad se pogleda, tako, da. Kad se pogleda sa jednim osvrtom, četiri decenije, pa sjajno. Sa osvrtom od četiri decenije, je li može karijera da stane u jednu rečenicu ili jednu reč ili jednu ulogu ili... Pa, to je dobro pitanje, da. Pece ima običaj da kaže da je njemu sve od života, kaže, je na sceni. A ovo što je realni život, to mu više onako, usput. Znači da je na sceni lakše ili lepše? Na sceni je lepše, nije uvek lako, ali je lepo. Na sceni je prosto lepo samom činjenicom da ste se isključili od
svi ovi stvari koje se tiču politike, ovoga, onoga. Ja zato ne razumim glumce koji hoće po svaku cenu se bave politikom. Vama Bog da priliku da se bavite nečim uzvišenim, pa makar bio i politički teatar, kako bi rekao, a radio sam i to. Za vreme Slobe Miloševića smo Ljubivoje Tadić i ja pravili predstave antidržavne, ovo, sve to bilo. Ali nekako je scena ipak mesto na kojem možete da se čisto bavite čim god da se bavite, a politika sama po sebi kod nas uglavnom podrazumeva neko blato i muljanje i nekako ne sviđa mi se. Ne znam zašto bi se glumci baktali time. Da. A mislite li da nedostaje u tom smislu neke vrste aktivizma danas? Kako da ne? Da, aktivizma da. I uopšte glumci, kao i svi ljudi, moraju imati svoj stav neki o društvu oko sebe, pa politika se bavi njima ako oni neće se bave politikom, jel? Ali nekako sad ulaziti u partije, stranke, izbore, ne znam čemu to služi ako ste već glumac. Da, vaše je možda negde da pošaljete poruku neke druge vrste, to je tako? Tako je. Znači, naše otprilike dužnost edukacija ljudi. Ono da ljudi razluče šta je istina, šta je laž, šta je sloboda, šta je nesloboda. I to može bude naš zadatak. A da se kao direktno bavimo politikom, ne idim nikako dobro. A koliko je teško kad se svaki stav politizuje? Kada Seka Sablić izađe i govori o sarmama za jedan nedeljnik? To je strašno, da. Kako se neko ko pokušava da ne uđe u tom smislu u političku arenu, a nađe se pre takvim izborom? Nađe se, hteo, ne hteo. Pa dobro, to je prokletstvo našeg društva. Tako je ustrojeno da se sve meri na kantaru i sve dobija odjedan put političku konotaciju, hteli vi je to ili ne. Uopšte vas niko ni ne pita šta ste zapravo mislili. Ja ne verujem da je Seka htela da bilo kakvu političku izjavu, nego je rekla neki svoj stav. Na kraju krajeva ne može ni da viče da je nešto belo ako je crno, jel? A pogotovo u tim godinama. Ja se posle pitao, šta ti bi se, ona kaže, ma ne mogu više da razmišljam, kaže. Tako da, ne znam, to je prokletstvo našeg društva, ne bi moralo tako da bude. Da se mi manemo politike. Slažem se. Da se vratimo mi na pozorište. Kad pomenuste, zapravo da se vratimo na Trinidad. Tu je čuvana pesma. Baš se daleko vraćamo. Ona hoće mambo. Pa to sam i tada spitano. Znate iz koje godine je numera? Pa vidite ovako. Ja mi da je bilo, znam da je bila inflacija ona strahovita, ali da li je 92. ili 3. Ja, ako sam dobro vidio, 4. Tako piše na YouTube-u danas. Možda bude i 4. Ali znam da je bila strašna inflacija, jer to bilo vreme kad smo mi igrali kao ludi, svaki dan Trinidad je bio veliki hit. I ja mislim da Bitef nikad nije imao toliko gledanu predstavu. Ali kako god da igramo, zaradimo 5 maraka. Tako da to je to vreme. Kad ste to pomenuli, je li postoji u tom smislu žal što je nešto odigrano ili što je na nešto moralo da se pristane? Neki su vam zamerali za kursadžije. Kako vi gledate na to? Mislim da ste vi rekli da vas uopšte ne zanima takva vrsta kritike. Ne, ja sam objasnio samo ljudima da ja nisam prodavao viršle, ja sam se bavio svojim poslom. Možda to nije na nivou kojim bi ja voleo da bude. Humor i šta ja znam. Ali i dalje je to moj posao kojim, kad budem, rekao sam, imao platu, naravno 1.500 evra, ja ću da se odreknem javno preko novina kursača, ali dotle nema razloga uopšte. Tako da, prvo su me kritikovali, onda su me posle ti isti zvali da pitaju da nema mesta za njih u kursačima. Tako da, to su malo onako. I ono što ste radili, ono što najbolje znate, donosili ste smeh. Pa to je uglavnom ideja bila, da probamo da u najtim gorim vremenima malo nasmejemo ljude. U jednom intervjuu ste izjavili, pozorište, ogledalo života, ne sme da bude iskrivljeno i doterano. Istinu i samo istinu, jer ona donosi olakšanje i katarzu. Govoreći ljudima istinu o tome ko su i kakvi su, pozorište može da u njima izazove emocije koje će ih naterati da počnu da razmišljaju o svetu koji ih okružuje, o svojoj sudbini u njemu. To mi mnogo zvuči pametno. Pa jeste pametno. Pa, ali je li danas teže ili lakše izazvati
emociju kod publike? Pa nije nikad lako, kako bi rekao. Ovaj posao, inače, ja ne volim da ga mistifikujem. Mm-hmm. I ja sam od onih koji gledaju da što manje mistifikuju glavom, zato što prvo svaka umetnost je teška. Znači, ja pretpostavljam koji je pakao u glavi čoveka ili žene koji sednu ispred belog platna i sad treba naslikaju sliku. To mora da nije lako, kako bi rekao. A onda ispane da je neki Van Gogh. Ali on umro siromaš. Onda, ne znam, ili pakao praznog lista, a vi treba napišete roman. Nije lako uopšte. E sad, na sve to, glumac još treba da svoju utrobu, svoje najtananije emocije pre nepoznatim ljudima svako veče iznosi. To ne može normalan čovjek da želi, kako bih rekao. To je već dovoljno po sebi da se zapitaš koji je njemu đavo, a zato treba izbjegavati svaku mistifikaciju tog posla. To je prosto specifična vrsta ljudi treba da to radi i uglavnom to i rade. Nevolje je kada ljudi počnu da od svojih života prave svoje uloge. Najbolje to ne valja. To je rasipanje energije. Ali ovako, ne znam šta bih vam rekao, da li je lako ili teško, kao i svaka umetnost. I kao i svaki posao, bro. I kao svaki posao. Pa ako ćete ozbiljno da ga bavite se njime, ne može da bude lako, ali bude dobro. Najslađe je kad vi osetite da ste uspeli da ljude ubedite u ono što govorite i da nekako vladate situacijom. A počeli ste od minusa, kako bi reklo, utroba vaša pred njima, pa ste u debelom minusu. Ali kad odjednom shvate da to je to i počnu da vam veruju, onda ste vi u plusu, kao oni u... Tako je. Zato ću ja Batu Konja gledati i četvrti put. Mnogo vam hvala na ovom divnom gostovanju. Nema na čemu. Hvala vama. Bane Vidaković bio je naš gost. Mi idemo dalje. Pušenje marihuane na ulici u četvrti Crvenih fenjera u glavnom gradu Holandije, Amsterdamu, uskoro će biti ilegalno prema novim propisima koje su objavile gradske vlasti. Zakoni će stupiti na snagu sredinom maja i imaju za cilj poboljšanje uslova života stanovnika koji su se dugo žalili na ponašanje turista. Seksualne radnice će također morati da zatvaraju lokale u tri noću. Lokalni mediji preneli su da skoro svi odbornici, da su svi odbornici podržali ove mere kojima bi se umanjili problemi sa kojima se susreću stanovnici. A posle reklama i ove priče. Vodimo vas u Zaječarsku ulicu 23. divizije, koja je puna rupa. Premijera poslednje sezone Zvezdanih staza. Dobro večer i dalje pratite Među nama. Sada idemo do Zaječara, ulicu 23. divizije, koja je poslednji put asfaltirana 1964. godine. Od tada je u prvoj gradskoj zoni vodovodna mreža zamenjena do pola, a danas meštani strahuju od svake veće kiše. Sa kakvim problemima se sve susreću, istraživala je Katarina Golubović. Kad je prvi put asfaltirana ova ulica? Pojma ne mogu. Kažem ti, možda 64. I od tada ništa? I od tada popravljalo se. Samo svake godine popravljale rupe, popravljale, nikada je srede kako treba. 50 nijansi sive. Tako ulicu 23. divizije u Zaječaru, asfaltiranu poslednji put pre više od pola veka, opisuju meštani koji u njoj žive. Od tada rupa do rupe, krpa do krpe, a rešenja nema. Krpe, krpe, krpe i samo krpe. Asfalt nema. Samo se krpe rupe koje u proleće ponovo se iskopaju, pa se opet zakrpe, pa opet i tako. Koji su najveći problemi? Kad padne kiša? Kad padne kiša, tamo je jezero. I džaba grade čisti svaki dan ispred svoje kapije. Kada mu se posle svake kiše, tu stvori jezero. Rešenje ne vidi dok cela ulica ne bude asfaltirana. Ja mislim da cela ulica treba da se odradi. Cela ulica, znači da to budu cevi, da se to, cela ulica da se odradi i ja mislim da je to najveći problem. Jesi bojite da kad padne malo veća kiša, gde ta voda ide? Pa tu se skuplja, evo tu se skuplja, skuplja se na ulicu, ide se na dole, ide na govo, vamo, namo, znači nemamo slivnike. Došli su do Narodne republike i kraj. Onda su došli izbori, pa su onda to radili, kad su prošli izbori, onda su oni to sve obustavili. Ranijih godina je bar dva puta godišnje prođe cisterna pa opere ulicu, a vidite na šta liči ovo, ovo je katastrofa od ulice.
Ljudi čak izbjegavaju i kolima da prolaze, kaže, felne će da propadnu zbog lošeg asfalta. Ja bih lično zabranio šlepere zato što još gore to rade. Šleperi još gore to rade. Da se ja pitam, znači ja bih zabranio ovde da prođu šleperi. Nadali su se meštani da će asfalt dobiti pre par godina kada je zamenjen deo vodovodne mreže. Međutim, posao je odrađen do pola, a na završetak posla se zaboravilo. Ja to sve pratim. Dosta vremena, ja mislim i više od 2 godine. Ništa se ne radi po tom pitanju. Jel očekujete da će asfalt uskoro da prođe ovuda? Ne, ne, jer niko ne o tome ništa ne priča. Stadion se zida, mi smo imali nadu da će da pokrenu nešto i po pitanju sređivanju ulica Američke, naše ulice 23. divizije, međutim, očigledno do toga neće biti ništa. Meštani 23. divizije, ali i Narodnog fronta i Američke ulice veruju da će po završetku fudbalskog stadiona dobiti novi asfalt koji čekaju duže od pola veka. Uzdaju se i u obećanje čelnika grada, ali predsjednika lično, da će ovaj deo Zaječara u godinama koje dolaze dobiti izgled kakav zaslužuje. Katarina Golubović, Televizija Nova. E, a sad iz Zaječara pravo u Hollywood. Na premijeri poslednje avanture junaka zvezdanih staza, crveni tepih pretvoren je u svemirski. Njime su prodefilovali junaci jednog od najpopularnijih serijala svih vremena, a ono što je posebno oduševilo trekere, fanove čuvene serije je ponovno okupljanje startne postave čuvenog Enterprise-a. Čuvena franšiza Zvezdane staze dobila je 3. i po svemu sudeći poslednju sezonu serijala pod nazivom Picard. Prošlo je 25 godina. Znam koliko sam se ja promenio za ove 2,5 decenije i to nas je navelo da se zapitamo kako su danas Picard, Troy, kako je Picard i Data, čak i Data. Koliko su se promenili, kako izgledaju danas. Zbog toga su ove 3 sezone vredele truda. Kaže čuveni Jean-Luc Picard, kapetan broda Enterprise. Michael Dorn, prvi zvezdani Klingonac, deli njegovo oduševljenje. Dugo sam u ovom poslu, ali nikada nisam iskusio ovakvu bliskost. Ne znam kako bih to objasnio. Od premijere serije 60-ih do danas, Zvezdane staze imaju ozbiljnu bazu fanova koji sebe nazivaju trekeri, a glumačka ekipa sa neizvesnošću iščekuje njihove komentare. Neizmerno volimo naše fanove. Ne kažem to radi reda. Naši obožavaoci su cool, pametni su i istinski priželjkuju da je svet bolje mesto. Iako je prošlo više od 50 godina od kada je startna postava zaplovila Zvezdanim stazama, komandant Riker kaže da je atmosfera na setu bila gotovo kao u vrtiću. Čim bi se snimanje prekinulo, Dorn i Patrick bi počeli da se rvu, a Brent zapevao. Neverovatno, kao deca. Imamo 70 godina, a ponašamo se kao deca. To je predivno. Ova naučno-fantastična priča više je od obične imaginacije i prevazilazi okvire scenarija, smatra mnogima omiljena članica posade 7 od 9. Ono što su Zvezdane staze oduvek divno činile je to što su bile odraz društva koje prikazuje kakvo bi ono moglo biti, čemu možemo težiti ukoliko prevaziđemo strah od različitosti, od ljudi koji izgledaju ili se ponašaju drugačije, koji veruju u nešto drugo ili su drugog porekla, samo ako se udružimo. Za Levara Bartona, Enterprise-ovog inženjera Georgea LaForgea, nastavak serije Zvezdane staze vraća nadu u ovim teškim vremenima. Mnogo je razloga da se osjećamo beznadežno, ali mislim da je čovekova najveća snaga sposobnost da zamislimo bolji svet i u tom maštanju svi zajedno kreiramo tu potencijalnu bolju realnost. Junaci Zvezdanih staza više od pola veka istražuju zabačene kutke svemira i smelo idu tamo gde još niko nije otišao. Franšiza je umeđu vremenu postala kultni fenomen, a Trekija ima više nego što neke države imaju stanovnika. Do sada je snimljeno 13 filmova i 9 serija, a emitovanje prve počelo je 8. septembra 1966. godine. Od ekipe emisije Među nama za ovu nedelju toliko. Ponovo smo sa vama u ponedeljak od 17.30. Do tada ostanite uz Novu. Vidimo se.